23. mi kod fontane i ovamo... U 23. si? Ne, nisi, vraćam. Bio si u 23. Samo svraćam se. A da, ali jebi ga, 23. 23. brale! Kaže, idi bilo gde, ali kući dođi, brale, u 23. Sudo brale. Sudo pođi, kući dođi. Jer sve je materialno, brale. Kaže, imaš sve, ali nemaš 23. Gde, ako ne nosiš 23. prema sreći, onda problem je sve veći. Prodaćale stan. A? Prodaćale stan. E, šteta, brane. Sad bez stana, u kreditu, ne vredi. E, sad na kreditu? To ćale. Brane, to ne volja, brane. Svi ste ostali u tom stanu, brane. Ja sam teo, ali nije moglo. A čekaj, kako niste zamenili za onaj drugi i tako, da imate? Zamenio, ja dao sestrama, nema veze. Pita bre nešto... Kako si ti ovako? Kreativno bre, kako si ti ovako? Kako si ti ovako? Hvala na pitanju, idem na posao bre. Idem na sestrama mjesto nekako. Šta ti misliš o ljudima ovako? Kakvi su ljudi po tebi? Prevrtljivi. I da li imaju, da li ima šanse onda izađe iz tog pakla u kom se našao? Kako ko? Kako ko? Zašto ljudi čude sada ovdje u autobusu? Zavisi koliki je ko Jedi, lepo si rekao malo pre. Zavisi koliki je ko Jedi. Da. A zašto oni čude? Zašto ne kažu ono to što imaju da kažu lepo, a čute i kriju to lepo u sebi? Pa nemam pojma, pravo ti kažem. Što ne podele sa drugima? Ali vidim da se velik deo njih smeška kad pevaš i kad kažeš ponešto pametno. Pa ajde, ali što ne kažu, barem... Ali ne verujem da te bilo ko od njih slušao na radiju, vrate, dok si vodio emisiju. A da li u mene razume u suštini globalno ko ti? Ili je to samo površno... Pa pitanje je da li neko zna da si vodio emisije na radiju ili ne zna, da li misli da si kreativan ili misli da si lud. E, to... Ja ne mislim da si lud, razumeš, ja znam da si... Znam. Unikatan. Da. To mnogi ne znaju, brade, neće nam priznaju, brade. 23. blok. 23. blok, pijem Juvitana sok, brade. Ko ne zna da se nasmeje, neka ga sunce tame zagreje. Ko ne zna da voli, neka ga zub zaboli. Ko ne zna da napravi pasulja, nek jede kamenčiće. Ko ne zna da pokuje tikvice, da uvalja u brašno i da i u jaja i da... i da stavio na ulje, on je len čovek. Ko ne zna pršenice da napravi seče hleb stari, uvalja u jaja i u ulje, on je čovek gladan. Gale, sve najbolje, brane, neka sreća prati, brate. Neka pobjede u Jedi ove lažne ljude koji su lažnjaci, a imaju badnjaci. Brade, nek te sreća prati, brade. Uuuu! I te sreća prati, brane! Uuuu! Ovo je bila priča istinita o 23. bloku koji je uvijek tu.